Upravo je emisiji Zadruga Narod pita. Gosti su trebali da budu Nenad Aleksić Ša, Marko Đedović, ali i Tara Simov, koja je odustala od učešća u emisiji, ali se redovno oglašavala putem poruka koje je slala Nenadu, ali i Đedoviću. Nenad Aleksić Ša tokom emisije otkrio je da se putem poruka i dalje raspravlja sa Tarom zbog pesme koje je posvetila Matej Matijeviću dok je Ša gostovao u emisiji. Ako ja ne kačem ništa, onda da ne kači ni ona. Ne svađamo se, nego ja kažem da prestane, jer će mene ljudi da trpaju za to. Dođe mi da napustim emisiju, nemojte mi pominjati sad ovo, besna je Ša. Ša je potom napustio emisiju kako bi obavio poziv sa Tarom Simov, a kada ga je voditelj upozorio da ukoliko se ne vrati u emisiju, zna koje posljedice će snositi, on se ubrzo i vratio. Namerno mi ovo pravite sada, pominjete mi Mateju, batali me, želiš da se posađam sa Tarom, vikao je Ša. Evo sada sam ja kriv, neka mi on nađe obrazloženje za ovo, rekao mu je Đedović.